Stiralo za svim, sad je, sad se je stišalo tamo. Pa ili je prebilo na drugu stranu, ko zna. Ili. Tam je ništa. Martin se Stjepan zvoli. Jel to, kak je ona tabla, pa prema svim onda... Ne bojim se sad da mi ne zajde u kuću. Ne, sad je bilo 2010. A di je kuća? Tam dole. Mm. Oni su baš malo najbali. Da. Tam ona ulica. Pa ide! Pa neće jednom dini. Evo, gledaj, raste. Znači sad je voda poravnuti. Koliko bu vode? Samo palo da ne može. 5 minuta narasla sigurno na 5 cm. Evo, budite pozit slike, to kad strećiš meni ulicu, evo, ja sam... Ako će biti ko... Nije, ste ok, ako će biti malo gorije, ne znam, možete gorić. Kuda odi? Ajde, sad ću, to se znam foto. Sam čekam ove da dojdu, samo da mi to...